Ono što je takođe važno za konkursnu dokumentaciju, imamo izjavu u slobodnoj formi, to je ovaj aneks 1, gde se pored generalije i podataka koji su važni za projekat, projekat malo opiše do dve strane, da se navede koja je selo, katastarska parcela, gde se nalazi, šta se želi uraditi tu i jednostavno da bi komisija stekla nekakav utisak o tome. Postoji u članu 15 ovog konkursa tabela za fizička i tabela za pravna lica i ono što je važno reći, iznos podsticaja je do 300.000 dinara, ne računajući porez na dodatu vrednost. Najmanji projekat koji ćemo podržati jeste do 50.000 dinara, ispod toga ne. Iskreno nadamo se da će tu biti podržano nekih 10-15 projekata ove godine, da će ovaj fond, nadam se, da raste, sve ako se pokaže interesovanje subjekta koji konkurišu, da ćemo videti rezultate i ono što je veoma važno reći sada, dakle, prijava koja se odabere i ugovor kada se bude potpisao, fizičko ili pravno lice koje dobije podsticaje, realizuje sve od svojih para, a mi na kraju refundiramo do 50%, što će u ugovoru biti definisano. Znači, to je neka vrsta predfinansiranja. Što se tiče elemenata rangiranja, potrudili smo se da ne isključimo nikog, dakle niko nije isključen, ali da obratimo pažnju pre svega na Park prirode Stara planina i specijalni rezervat Jerma, jer mi te dve oblasti smatramo važne. Kada govorimo o fizičkim licima, podnosilac prijave je lice koje je navršilo u godini podnošenja prijave, ukoliko je ispod 40, to nosi 10 bodova, od 40 do 50 godina nosi 5 bodova, od 50 do 65 nosi 3 bodova. Znači, radi se o tome da želimo da postavimo mlade ljude da ulažu u turizam i da se time bave. Podnosilac će posle realizacije predmeta investicije imati novo kategorisane ležajeve, znači 0 boda za onog koji nema 1, ima 1 ležaj 4 boda, 2 ležaja 8, 3, 12, 4 i više 20 bodova. Znači tu radimo na tom kvantitetu i pospešivanju broja. Kada govorimo o stepenu kategorizacije, dakle po pravilniku koji uređuje kategorizaciju, ukoliko je apartman 10 bodova, kuća 15, seosko turističko domaćinstvo 20 bodova i naravno lokacije investicije, tu prioritiziramo Staru planinu i specijalni rezervat Jerma, to nosi 40 bodova, ali dajemo mogućnosti onima van toga sa 20 bodova i naravno ukoliko sve to sabere, to su ukupno 100 bodova. Kada govorimo o pravnim licima, tu naravno ne možemo elemena godina da koristimo. Tu je znači pretežna delatnost turistička ili gostiteljska, ukoliko jeste, dobiju 10 bodova. Podnosilac će posle realizacije predmeta investicije imati novo kategorizovane ležaje, ista gradacija kao i malopre. Kod stepene kategorizacije soba nosi 5, apartman 10, kuća 15, seosko turističko domaćinstvo najviše 20 bodova i tu takođe imamo kriterijum da li je Park prirode Stara planina ili specijalni rezervat Jerma sa 40 bodova, ukoliko je van te oblasti, onda je to 20 bodova. Ono što bih samo želeo na kraju da naglasim, ovaj konkurs je naravno u skladu sa zakonom i svim propisima koji regulišu ovu oblast. Kada ga pročitate na prvi pogled, možda deluje malo prestrogo, ali sam siguran da postoji ogroman broj onih koji zaista mogu da budu, da apliciraju i da dobiju. Znači, od opreme, nekog zamene stolarije, kupatila, prepokrivanje krovova i tako dalje, zaista sve je to moguće, dvorišni mobilijar, oprema, frižideri i tako dalje. Dakle, ne mora samo i isključivo da se fokusira na izgradnju i dogradnju, tu jesu potrebne dozvole, tu jesu potreban nadzor, tu jeste potrebna građevinska knjiga i tako dalje, ali jednostavno sam siguran da mnogi sebe mogu pronaći ovde i ukoliko ima bilo kakvih pitanja od danas nadalje, Bratislav Zlatko, zaposleni u turističkoj organizaciji i mi u gradskoj upravi Pirot stojimo svima na raspolaganju kako bi detaljno obrazložili i dali odgovor na sva pitanja.